Treneru Vladanu Milojeviću javila su se 32 igrača. Jedino je izostao Kanga koji će se uz dozvolu kluba sa igračima priključiti u naredna dva dana. Do 14. januara, kada je planiran odlazak na Kipar, Crveno-Beli će raditi u Beogradu, a akcenat će biti na fizičkoj pripremi kako bi što spremnije dočekali proleće i igranje na sva tri fronta. Po povratku sa Kipra, Zvezda će drugu fazu priprema odraditi u Turskoj u periodu od 26. januara do 8. februara. Uvek je taj drugi deo prvenstva mnogo teži nego prvi. Na nama je da se dobro pripremimo, što nemam sumnje da hoćemo. U ovom trenutku svi su igrači na okupu, svi su igrači sa nama. Ja ih dobro poznajem, oni poznaju mene, tako da očekujem da sigurno su neke stvari mnogo lakše nego na samom početku. Direktor kluba Zvezdan Terzić nije se izjašnjavao o eventualnim odlascima i pojačanjima, ali je izneo šanse svog kluba povodom kazne UEFA. Realno šanse su 50-50% da komisija za žalbe prihvati našu žalbu. Svesni smo da ne stojimo baš najbolje. Svesni smo da imamo ozbiljan podebeo dosije u UEFA. Međutim, isto tako smatramo da imamo dosta argumenata u našu korist. Vidjet ćemo, kažem, imamo 13 radnih dana između te tri operacije pravne koje treba da uradimo. Imat ćemo određeni rok dok nam UEFA bude odgovarala na sve naše dopise, tako da verovatno ćemo krajem januara imati konačnu odluku. Generalnu probu pred nastavak sezone i duel sa CSKA Crveno-Beli će imati 7. februara protiv ekipe Zenita.